Baš lepo živimo. Još sad kad pobedi na izborima, onda će nam biti još, da kažem, da. Baš lepše. Jel' tako, Dragane? Da. I šta će nam autonomija Vojvodine? Šta će nam to bez veze kad smo svi, da kažem, Srbijanci? Jel' tako, Dragane? Jel' tako, Dragane? Dragane! Ja sam za Šešelja!